Evo vidite, još uvijek traje raščišćavanje ovog dela puta ovde, dakle kola su razbacana i sa jedne i sa druge strane puta u kanalu, ostalo je još dva automobila da se sklone, dve osobe su poginule, pet ih je povređeno, pet automobila je učestvovalo u ovoj saobraćajnoj nesreći. Ono što smo čuli na licu mesta, dakle od očevidaca koji su bili tu, kažu da je najverovatnije nepropisno preticanje izazvalo ovu saobraćajnu nezgodu, da je Passat prvi krenuo da pretiče na ovom delu puta ovde kamion i da je tada došlo do češanja i onda su svi krenuli da se okreću po putu zbog velike brzine kojom su išli. Kažu da je Passat koji je i kažu izazvao nesreću, da je on išao više od 120 na sat. Ovaj deo puta inače ovde je vrlo rizičan zato što imaju tri trake i jednostavno tu srednju traku svi koriste za preticanje, iako to baš i ne bi moglo uvek da se uradi. Ovde je i blaga krivina. Posle toga dvoje supružnika su poginuli u Fordu Fiesti, tako su nam barem rekli ovde očevici. Oni su završili sa leve strane autoputa. Još petro ljudi je povređeno, neki teže, neki lakše, svi su oni prebačeni u urgentni centar. Ovaj deo puta inače bio zatvoren od 11 sati jutros, tek nekih sat vremena pre ovoga puštenje saobraćaj ovde da normalno funkcioniše. Ljudi su preusmeravani, dakle, od uključenja sa autoputa odmah ka Ralji i ka drugim mestima, dakle da jednostavno mogu da dođu do Mladenovca, jer je ovo jedini taj veći put koji vodi do Mladenovca. Sada je sve prohodno. Kažem, jednostavno treba da se obrati pažnja, da se prilagodi i brzina uslovima na putu. Ovde je blaga krivina, jednostavno nije baš toliko ni pregledno, iako je dozvoljeno preticanje, ali kažem, najverovatnije to nedozvoljeno preticanje i nekontrolisana brzina i dovela do ove saobraćajne nesreće.